Novogodišnje veče neraskidivo je sa dobrom hranom, ali mnogi su dobro jeli cele godine. Gde i šta vredi jesti za praznike, ali i inače? Jedan od najuglednijih vodiča za i brzu i sporu hranu u čitavom regionu je Pavle Branković Pakito, ugostitelj i preduzetnik iz Beograda, kog na Instagramu i TikToku prate stotine hiljada ljudi i pouzdaju se upravo u njegov sud o hrani. Kako i zašto? O tome sam za Dnevnik uoči nove godine razgovarao sa Pakitom. Dobroveče, Pavle, hvala vam mnogo što govorite za Dnevnik. Vi na internetu, na Instagramu, TikToku, na mrežama, vrlo sažeto, ali neformalno komentarišete, odnosno preporučujete različite vrste hrane, od fast fooda do onako elitnih restorana. I toga ima zaista mnogo, to radite jako dugo i jako mnogo ljudi vas prati. Što vas je motivisalo da počnete to da radite? Sad kada se vratimo nazad, nemam neku jasnu motivaciju. Znači, čista ljubav prema hrani. Znači, dosta dugo, ajde kažem, pre svega volim da jedem i volim da snimam hranu. Snimao sam za sebe i kada ovako pogledam unazad svoj profil, unazad kada mi nekad ono podsete uspomene, kada Instagram izbaci ovaj kao podsetnik, vidim da sam to snimao tipa i pre 5 godina. Tako da sam od uvek snimao hranu i od uvek me to zanimalo. A i u ovom momentu, jednom sam momentu sam odlučio da to ono što mislim da je okej, da prosto prikažem i drugima i to je to. Nisam imao nikakvu ambiciju ni tim motiv nešto posebno da uradim s time. Čisto onako da neku hranu koju ja mislim da je okej, što se meni sviđa, da je predstavim. U nekom kratkom, ne napadnom smislu. Evo, ljudi, ovo što budu videli kao sliku, to su zapravo vaši klipovi, neki su kraći, neki duži. Vidjet će kako to izgleda. Vaš profil Pakito, recimo na Instagramu, prati skoro 100.000 ljudi. Čime ste stekli toliko poverenje da se vašem sudu o nekoj hrani sažetom u 3-4 rečenice, što je pojma suština, veruje? Pa, ja mogu da kažem otprilike šta neki feedback koji dobijam od ljudi. Ljudi, ja nekako prosto pričam, trudim se da predstavim nekim svojim rečima ono što se meni dopada. Znači, bez nikakvog nekog preterivanja, ulepšavanja i da nekako jednostavno to prikažem. E sad, ljudi su negde prepoznali tu da je to nešto autentično i nekako su stekli poverenje. Zašto? Dugo je bilo misterije za mene. Znači, šta ih je konkretno privuklo. Kapiram da su to neki klipovi koji su... Kapiram da se u stvari možda kroz klip vidi da ja suštinski ono volim da jedem i da se to prepozna. Identifikuju se ljudi. I to je neki feedback od ljudi dobijam. Znači, kao da, čovjek voli da jede, posebno ono kad se vidi da je to ljudi vole malo i masnije i to. Znači, kad vide da uživam u nekim stvarima koji su onako, ajde kažem, sočnije i masnije, mislim da to ono provale da je nešto što je, ali kažem, autentično. A neki od klipova traju samo, recimo, 20 sekundi. Vi tu kažete 2 ili 3, 5, recimo, ključnih rečenica. Komentari na vašem profilu su: video sam tačno ono što me zanima i čuo sam samo ono što treba. Očigledno da je to. Očigledno da je tu neka žica gde su ljudi prepoznali zašto su ukazali poverenje tome i zašto mi veruju tom nekom sudu, jer pronalaze u tim rečima, u tim opisima videoklipova nešto što bi i oni verovatno zaključili dok jedu ili isto tako doživljavaju hranu. I onda, verovatno, kapiram da ako doživljavaju podjednako i ako tu emociju izazove ta video, e, ja bih isto to, da je to ono kao da, verujem čoveku ono što priča. A koji su vam kriterijumi? Recimo, vi imate više klipova o bureku, pekarama, o istim vrstama proizvoda. Da li su na svakom mestu koje posetite isti kriterijum, istu stvar očekujete od bureka? Ne. Ne. I od čega to zavisi? Ne očekujem. Ja, ajde kažem, što se tiče bureka, ja sam pre svega veliki fan bureka. I to se vidi, da. To je ono, baš sam veliki fan bureka. I posebno volim te neke stare radnje, znači stare pekare, gde su baš ono tradicionalno dugo rade burek. I sad, sve su one različite. I uvek imam, tipa, različite su, neki burekci su masniji, neki su, tipa, imaju više nadeve unutra, neki su tanji, negde su kore deblje, svi su različiti. I ja ih sve volim. Znači, baš sve ono podjednako volim. I onda kada odem negde, onda imam ono tešku situaciju u smislu šta mi se više sviđa. Kada kažem, kriterijumi ne mogu da budu isti jer su proizvodi različiti, ali ono dok jedem, onda ono kao u fazonu, desi mi se kao, u ovom je najbolji burek. I onda odem na sledeću i ono kao,
Ne, ovo mi je najbolji burek. Znači, neki su ovaj vrlo su onako tesne. Tesna je. Da, to znači što ono vi u klipovima nahvalite, pohvalite to međusobno, kad bi ljudi probali jedno i drugo, to nije isto zapravo. Ne. A šta tu dominira? Vaš lični ukus kao čoveka koji... To je isključivo moj ukus. A koliko utiče vaše, inače pričat ćemo malo kasnije i o tome više, vaše lično kulinarsko znanje ili vaše ugostiteljsko znanje? Vi znate šta većina ljudi jednostavno voli da jede. Jer se vi i time bavite. Pa, ugostiteljsko znanje utiče sa neke druge strane. Znači, utiče sa strane da otprilike znam šta je negde kvalitetno. Znači, otprilike mogu da prepoznam kada vidim neku sirovinu ili kada vidim neki proizvod, mogu bi da zaključim da li je kvalitetno ili nije. Mogu bi da zaključim da li je sirovina unutra kvalitetna ili nije. To je sa te ugostiteljske strane. Sa neke kulinarske strane, ja se ne bavim recimo konkretno burekom, tako da ne bih mogao da kažem da ovdje je dobro ili ok, tako da tu presudi neki moj prosto lični utisak i lični ukus, da li mi se to dopada ili ne. Negde se desilo da taj moj lični ukus se poklapa sa ukusom ljudi, uglavnom koji gledaju te klipove, tako da... Evo možemo da čujemo kako to otprilike, evo, jedan. Malo duže zna da ja to jako cenim. Dakle, musaka ubija, koliko je dobro. Nastavljamo dalje turu preko jagnjećih kotleta. Ve je na ovom tanjiru sjajno, jagnjeći kotleti su fenomenali, krompirići su iznenađenje. Mislio bi da su neki obični krompirići, međutim jako su ukusni. Onda kebab ne mogu da zaobiđem nikada. Dodatno se pojačava tzatzikijem i ovde nema greške. I za desert jedan fragola kolač, fenomenalan također. Burek sa kolenicom u Pančevu spada u jedno od legendarnih jela. Pitanje je pekara Stankovski, oni imaju tu veliki izbor ukusa. Šao sam konkretno na kolenicu, iako sam jako skeptičan. Kolenica je u stvari sir kolenica. Burek kao burek odličan, testo je odlično. To se tiče ukusa, vrlo je jako. Jeo sam ovdje i sir i meso i oni su mi sjajni. Biram ih pre kolenice. Irijevo ima burek koji je lagano top 10 u gradu. To je pekara Hani i ja ću uzeti jedno ovako parče. Možda deluje da je preveliko, ali nije toliko, nema ni pola kila. Tanak burek, pa veliko parče deluje ogromno, jako nije preteško. Dakle, kore sjajne, nije masan previše, punjenje fenomenalno, sve u svemu, za ljubitelje bureka vredno pažnje. Kada je ovako vreo, malo se umuči jogurt da se raskladi, ništa slađe. Ovo su mi jedni od omiljenih sarajevskih ćevapa u gradu. Pošto sam natrpao svega, nisu naslagani u lepinju fino kako bi trebalo, ali snaći ću se već nekako. Ćevapi su sjajni, fini, mekani. Imaju neki poseban šmek koji ih razlikuje od ostalih. U somunu koji može da bude zapečen ili natopljen su se sakrile brizle. Za ljubitelje dobrih brizli, a znam da vas ima, ovo su jedne od boljih. Fini komadi, lepo zapečeno s polja, mekano unutra. Prelazimo na teleću džigericu. Odlična je belog luka preko, samo bih ja dodao tu još malo marinade. Sada jedno krajnje subjektivno mišljenje, ali čorizo je najjača pizza. Kada hoću da jedem picu, u 9 od 10 slučajeva to je ovaj čorizo na tankom testu. Pre svega što se pice tiče, preferiram jednostavnije ukuse, a to nešto nije pretrpano sastojcima. Ovde je samo mocarela, paradajz i čorizo. E sad, fora je u čorizu, jer je on fenomenalan. To je meso od crne... Eto, vidit ćemo i dalje. Ovo na kraju u Pizzagram, to je vaša pizzerija, ali što smo vidjeli, ima toga zaista na stotine. Kako birate mesta koja ćete ići? Sada kažete, volite stare pekare, ali ima tu svačega kod vas. Da. Kod vas. I prosto čak i najveći skeptik, znate, ma to reklamira on ili mu je neko platio, to su rotacije ili je to... To ima toliko različitih mjesta da najveći skeptik, nemoguće da vas svi oni plaćaju. Kako birate? Ili idete nasumično ili slušate o ljudi? Ovako, znači imam dugu istoriju poznavanja gastroscene u gradu. Znači, i znam, imam puno mjesta gdje sam već jeo, gdje znam da mi je dobro i gdje volim da jedem. Inače, volim da jedem po raznim mjestima, volim da idem napolje da jedem, volim isprobam hranu. I onda, otprilike, imam svoju listu gdje ja volim da jedem. E sada, druge stvari su, recimo, imam preporuke. Imam preporuke ljudi kojima ja verujem, za koje znam da su gurmani, i kada mi neko kaže za čije mišljenje ceni što se tiče hrane, kaže, e, tamo je dobro, idi probaj, tamo idem probam. I influencer ima influencere. Tako je, mudro. I treći način, razlog zašto biram je, ako mi dosta ljudi, sad posebno kad imam puno ljudi koji me prate, i sad ljudi, ja na dnevnom nivou dobijam strašno puno preporuka, ono, idi vamo, probaj ovo, jedi tamo, znači to su razne stvari. Međutim, ukoliko je neko mesto dobio kao jednu preporuku, okej, međutim, ukoliko jedno isto mesto dobije sa različitih strana više preporuka, e, onda mi bude kao ovo bi valjalo da se posjeti. I onda idem i jedem. I sad, kako funkcioniše generalno? Kad odim i jedem, ukoliko mi se svidi, onda snim klip.
Znači, ukoliko mi se svidi, ukoliko mi se ne svidi, ja... Da. Zanimljivo je, vaši klipovi nisu recenzije u smislu ocena. Ovo ne valja. Svi vaši klipovi su pozitivni. Koji je odnos, koliko klipova snimite zapravo na kraju odnosu na broj poseta mestima, gde je to potencijalno? Pa više mi, znači, pošto biram gde idem, uglavnom to stvarno ispadnu dobro mesta. Isplati se. Da. Ispadnu dobro mesta, da isplati se, da. Ali ovaj, redko kada, mislim, redko dešava se da ode nešto, mi se ne svidi, kažem to, ono, iskuliram, ne odredim ništa, ali uglavnom to bude okej. Znači, više je dobrih mesta nego... Primetio sam, kažete, volite da izlazite, da jedete, tako da primetio sam da ocenjujete i nešto što nije izlazite pa jedete, već kupite u radnji, recimo određena čokolada. Koje, da li je to danak detinjstvu, jednostavno, i tu čak kažete, čim sam video kako se zove, sa čim je, morao sam da probam, i naravno, objasnite u klipu. To je ona prirodna reakcija. Ja kapiram, kada vidiš nešto, znaš, viš kao čokoladu i kao, znaš, e, kao sa tim je, mislim, ono, vidiš kao izašle, a nisi je ranije video, ono, prva reakcija bude kao, e, to moram da probam. Znači, i onda kao, e, to ću da probam. I onda se dešava da, recimo, nekada uzmem, nekada odredim i te, nekad čokoladu ili, ono, volim i kremove ili tako nešto što je bilo, ali ono, ređe, to je dosta ređe, ali onako sporadično probam i to. Primetio sam da u većini stvari, u nekim klipovima smo videli, vidjet ćemo još, insistirate ili bar vrlo često imate močkanje i umakanje hleba. Na kraju, da li je u pitanju to nešto mlečno, da li je to nešto što je ostalo od jela pa močite, da li je to neki sos, neka tečnost koja ostane na kraju od hrane, završava se vašim hvaljenjem hleba. U čemu je, imate, je to posebna strast ili ostalo? Ja sam mislio da to svi rade. Ja sam mislio da to svi rade. Znači se, nego ne, ja ono prosto volim, to mi ono, kada je recimo, kada imalo kajmaka, pa to, uglavnom je to kajmak i da to ljudi se sad uglavnom smeju, kao da je, ako pojede nešto bez kajmaka, onda su komentari kao da je kajmak. Ali ako su ćevapi prevrali u jogurt, pa... Jeste. Volim. Znači, volim testo, volim hleb, i onda posebno volim, znači ako ima nešto da ga natopim. Znači, da li je to ulje, da li je to kajmak, da li je to, znači, šta god daje, volim da ga natopim. To mi je ono poseban, ne znam, posebno ljubav prema tome. Često komentarišete na početku izgled hrane. Koliko je izgled važan u odnosu na ukus? Zavisi. Kažete, ne za sve, ali kod nekih vrsta hrane, kažete, lepo izgleda, to obećava, pa onda i kad zabodete, onda to. Sad, da li je tu kulinarsko iskustvo i da li je jednostavno bitno da hrana lepo izgleda da bi čovjek, ako je nije ranije jeo, jede? Pa, da. Ako je nije ranije jeo, ono, mislim, ako čovjek došao da jede i to mu se servira, on će da jede. U tom momentu kada stigne na tanje, onda već nije toliko bitno da je lepo izgleda, možda bude neki, ono... Servirano kako je li to? Da, ali šta je meni jako bitno, recimo, ukoliko odem negde na neki fine dining, znači neke fine restorane, e, onda mi je tu ono okej da to bude i lepo servirano. I ambijent. Da, znači to su mi, ali kažem, ako idem negde da nisu fini restorani, onda to nije realno da očekujem da sad to, ne znam, ima neku posebnu prezentaciju na terijenu. Na osnovu onoga što vi stavljate u klipove, sad tu dosta tu mesa, dosta tu kajmaka, dosta tu raznih stvari, ima i mediteranske kuhinje i svega, ali uglavnom je to nešto što je ukusno, hvalite kao ukusno, i uopšte se ne primećuje da vodite onaj, uopšte imate taj moderni kriterijum zdravo ili nije zdravo. Da li uopšte o tome razmišljate ili to prepuštate, na primer, poslušajte, 100.000 ljudi vas prati, sad je to već neka odgovornost, nek svako za sebe razmišlja koliko će toga jesti, a vi, ovo je, ljudi, ovo je super hrana, pa se udavite u tome ko ćete. Ja mislim da je to jedino ispravno. Mislim da je stvarno jedino ispravno. Svako bi trebao da zna šta mu je okej i šta nije okej. Dosta mi ljudi pita baš ono, ja, koliko jedeš? Znači, koliko ti toga jedeš, da li si te pojede sve ili kako uspeš toliko da jedeš? To su meni suštinski tri obroka. Ja ne jedem između, ne jedem, ono, prosto, to je to... Negde čak mislim da ne jedem puno. Koliko god to delovalo, nevjerovatno. Jedino što ne vodim računa, u smislu, nemam ono zadrške kao, sad neću jedem burek zato što je burek nije zdrav. Ako mi se jede, ono, ješću ga. I tako mi je sve, sad, bukvalno sa svakom hranom. Ako mi se danas jede nešto konkretno, to ću danas da jedem. Nemam tu uopšte, mislim, tako funkcioniš. Da, to si jednostavno u vašim komentarima kaže da i tu je naravno obavezni kajmak. Meso je prošarano baš kako treba. Znači, vi svakako ne razmišljate o maslačitu. Ceo život, tako da ono, nemam pojma. Ima mnogo blogera, influencer, ljudi koji imaju profile, pišu o hrani, YouTube kanale imaju to. U regionu ih ima. Vi imate mnogo pratilaca van Srbije, iz Hrvatske. Ljude mnoge ne mrzi da kad dođu u Beograd,
traže, ne znaju, grad, traže delove grada i mesta koje ste, koje upravo Paquito, vi, opisali da tamo probaju burek, da tamo jedu ćevape, da tamo probaju ne znam šta, šta ste vi, neku čorbu ili sladoled. Šta vas, da li pratite konkurenciju? Po čemu ste, možete li da kažete, po čemu ste vi različiti od vama sličnih u regionu? Ima ih. Sad, ne baš takvi kao vi, ali koji to rade. Pa, iskreno da kažem, ne razmišljam o tome. Stvarno, mislim, najiskrenije ne razmišljam o tome. Jel pratite jedni drugi, jel komentarišete, jel ne? Pa mislim, ja pratim ono... Individualno, da. Pratim par ljudi ono koje znam. Znači, pratim ljudi, par ljudi koje znam, ono, koje znam preko Instagrama, koji znam da se bavi, neke se dopisujemo o nekim konkretnim stvarima. Ovaj, ima super momaka, imam neke super momke koji iz Zagreba, koji isto rade, koji snimaju, ima YouTube kanal, koji su dolazili ovde, zajedno smo išli, snimali neki materijal. Ima ljudi, znači, ima super ljudi koji to isto rade, koje znam i koliko ga sam snimio da me zanimljivo pratim. Ali ne, ono, ne pratim u smislu, sad ja gledam kako oni rade, pa to utiče na nešto kako ja radim. Ne mislim o to, pratim, naravno. Evo da još malo pogledamo kako to radi Paquito. Su testo onako malo dezintegrisali. A je to sve taman slano i masno i fenomenalno. Proizvod broj 3 pored pogačice i kifli je burek. Burek je dobar, to je kao neka pita varijanta, ali apsolutni šampion su ove kifli, moram da se vratim na njih. I dalje su vruće i savršene, meke, fine. Žena pre mene uzela 12 komada, razume mi potpuno. Legendarna beogradska pljeskavica kod Mare. U pitanju je velika gurmanska, radi se o ozbiljnoj pljeskavici. Od začina tu su kajmak, luk i zelena salata. Lepinja sve vreme stoji na grilu, pa i ova donja korica hrskava. Još kad se dole ovako natopi kajmakom, dobija se potpuno ludilo i opravdava legendarni status. Kakav specijalitet danas na meniju. Mogu mirne duše da kažem da mi je ovo jedno od omiljenih jela. Komplet lepinja ili kako u bistro, opa, kažu kombat lepinja. Trudit ću se da je jedem ispravno da mi ne bi Užičani zamerili, dakle prvo od poklopca, da li je pršuti mesto uz komplet lepinju je kontroverzno pitanje, meni je to sasvim okej, kao i domaćem kiselom mleku. To se tiče kapaciteta za omakanje, ovde je dosta jak, što se da videti iz priloženog, a na moju veliku radost. Dakle, sve je sjajno i sočno, što se mene tiče vrhunska lepinja. A posle lepinja jedna pljeskavica. Ovde se servira u lepinji kao na kiosku, sa strane tu su kajmak i urnebes. Nešto u poslednje vreme volim kajmak da jedem, tako da ćemo krenuti u standardnu proceduru. Se to dobro razmaže, čini mi se da vidim i potočić ovde. Vi ste, osim što volite, vi se sami bavite pripremom i plasiranjem i prodajom hrane, imate pizzeriju Pizzagram. I na internetu je prisutno u zasebnom sajtu i tako dalje, kao je li, kao lokal. Vi ste inače završili finansijski menadžment ili... Biznis administraciju u Pragu. Već ste preduzetnik odavno. Imali ste i druge biznise pre. Ovo radite iz hobije. Koliko je ovo zapravo mešavina biznisa i ljubavi kod vas? I ovo što radite, što radi Paquito, vaš alias? Pa to je baš, mislim, to je bio, mislim, stvarno čista ljubav. Ali ne bi je bilo da nije bilo ovoga biznisa, da nije bilo Pizzagrama. Jer suštinski ja sam, pošto vodim društvene mreže Pizzagrama od početka, sam uvek snimao, to je pravio sam materijal za Pizzagram. I onda sam se izveštio, mogu kažem, se izveštio u snimanju pizza, pre svega. Znači, ono, snimao sam pizze, pa sam montirao, pa sam kačio na društvene mreže. I onda sam tu negde došao do toga da to moje snimanje druge hrane bude... ipak malo kvalitetnije i malo da mogu da ga upakujem, da izgleda finije. Znači da nije, mislim, to su amaterski snimci, svakako je to radim telefonom dok jedem, ali da ipak izgledaju nekako fino da kada ih gledam. Tako da Pizzagram i bavljanje tim biznisom je uticalo na ovo, na ovaj hobi sa te strane. Znači dalo mi je neku mogućnost, ja da kažem neko predznanje da bih mogao da snimam hranu i da dođem do toga. Eto, to je, ali kažem, čist je hobi. I slikanje i prikazivanje hrane je vremenom postalo biznis. Mi stariji odrastali smo u Stevu Karapanđu i tako dalje. Kasnije su došli na Jamie Oliver, pa je Bourdain, Gordon Ramsay, razni javno se specijalizovani kanali o kuvanju, samo kuvanju i pripremi hrane. Sad internet je tek priča za sebe. Da li taj razvoj, sad vi sve to znate, naravno, je doprinuo da smo mi edukovaniji o načinu ishrane, vrstama hrane? Kako da li se hranimo bolje, kvalitetnije, raznovrsnije? Jel, zbog toliko, mislim, postali je medijski biznis i veliki postao hrana, priprema hrane i tako dalje. Jeste, to je sigurno, znači to je definitivno. To je sve to što si navrao je uticalo, uticalo dosta, ali također je uticalo to, recimo, ja mogu da vidim, uticao je i razvoj, ajde kažem, gastroscene
ako pričamo o Srbiji, znači kod nas. Ja kada sam počinjao baš Pizzagram, to je bilo 2017. godine, recimo, pice nisu bila na nekom nivou posebno. Ja sad ću govoriti samo o pizzama, a to možda se preslika i na druge u hranu. Sada je to već velika razlika. Sada već ima dosta ljudi koji rade na kvalitetnom nivou i vode računa i kakvo je brašno i da li se koristi koje sirovine. Znači, baš je onako sve dosta, to je za 5 godina. To je dosta napredovalo. Dostupnost informacija, ako si gledao Stevu Karabanu, znaš kad si mogao da gledaš. Znači, nije to bilo ono kao sad ću da odem na YouTube i da odlam klipove sve i da se edukujem o svemu što me zanima. Znači, sad je to vrlo pristupačnije. I da vratim 100 puta. Tako je. Znači, sad je to mnogo je pristupačnije. Tako da onaj koga to zanima, on može da se zainteresuje, ali ništa toga ne bi bilo da samo ponuda, ovo što rekao kao što se tiče pizza i ostale hrane, da ponuda u samom gradu nije to pratila i da ono što negde vidiš ti možeš i da probaš, jer recimo pre 5-6 godina nisi mogao da probaš, sada je već u Beogradu konkretno prvo, jako je bogata scena. Znači, jako je bogata scena. Recimo da kad je giros pojavio se pravi pita hleb, a ne imitacija, na primjer. Upravo. To su neke sitnice koje su jako bitne. Tipa ja sad, ono, pogledam, ja volim burgere da jedem. Znači, u Beogradu ima toliko dobri burgera. Ja ne znam gde, ono, kao neki drugi gradovi, da može se kao naći nešto mnogo boljih burgera. Znači, stvarno ima, puno dobrih. I onda tako sa raznim hranama, znači to se sve na terenu se ispratilo, da ponuda se povećala, a ljudi su sa druge strane informisani više i o vrednosti, znači šta bi moglo da bude kvalitetnije, šta bi moglo da bude ukusnije. I onda je, sve to je uticalo da A koliko je uticala ta globalizacija ishrane, na primjer, pre 30 godina, retko ko nije putovao znao, osim što je čuo, znao je kakav ukus ima kari ili da se soja sos. Onda vremenom sad imam prilike da jedem sarme u kojima ima karija i dobro je. Zašto ne bi bilo dobro? Odlično. I kari u svakoj kući, malte ne znam. Onda Kinezi su sa svojom hranom doneli za našu tradiciju nespojivo, ne znam, za slatko meso. Kislo. Koliko su te stvari uticale na gastronomsko bogatstvo, naše sazrevanje ili ono? Neverovatno. Pa neverovatno je sama činjenica. Znači, prosto se proširila se baza sastojaka od kojih nešto možeš da napraviš. Znači, i samim time, ukusi koje možeš da osjetiš su ono, otišlo je u mnogo veliku širinu i obogatilo samim činjenicom, kaže, globalizacija. Znači, globalizacija čim je došla mogućnost da to dođe ovdje, da ti možeš da ga imaš, da ti je dostupno, da možeš dođeš da ga nabaviš i jednostavno da ga skoristiš u iskrenicu. A iz vašeg iskustva, koliko se mi tradicionalno zapravo hranimo? Vidim i ovim među ovim klipovima dosta ovih stvari na koje svi imaju. Vrlo tradicionalno. Ipak nema tu veliku uticaja na široke mase. Evo, znači, recimo, reći ću jedan primjer koji je, postoji restoran koji radi fine dining i koji je napravio meni koji je tradicionalni srpski meni, gde je sarma, gde je gibanica, gde je mučkalica, ali na način, znači, to je vrhunski je, jer je šef je napravio to da ne izgleda... Evo, recimo, kad smo kod tradicije, evo čvarci. Ili pišodr čvarci i duvan čvarci, karakteristični za valjarski kraj. Ovo sada su klasični čvarci, sve se to sprema jako dugo i potom cedi od masti, a ovo su duvan. Ja lično nekad volim jedne, nekad volim druge više. Čvarke je nakon kuvanja potrebno dobro ocediti i tu sad dolazi veština majstora. Možda delo jednostavno, mislim i jeste jednostavno, ali je poenta da čvarci ne smeju ni da se presuše, ni da ostanu masni. Dakle, kada se taman iscede, ostalo još da se posole i oni su spremni. Nakon obilaska štandova za pripremu čvaraka, može se malo i prezalogajiti, lepinje sa kajmakom i pogađate čvarcima. Ja bih iskreno u ovu lepinju stavio i više kajmaka i više čvaraka, jer mi je ovako nekako light. Domaća kuhinja, ali na malo savremeniji način. Ivan New Balkan Cuisine. Nije dovoljno ono što smo vidjeli, nego Pakito kaže, ja bih ovo stavio još više kajmaka i više. Ja bih od zdravo ovo sad. Mislim, opet se vraćam na to. Ja mislim da jeste. Moje viđenje toga je da mora da bude umereno. Mislim, ono, malo je kliše. A da li je umereno, kaže, ja bih stavio više čvaraka i ovo? Ne, umereno jeste zato što je to samo u tom momentu. Znači, neću ga jesti posle toga još 3 puta ili sutra. Znači, pojeću ću ga sada, ali ako ga sad već jedem sada, onda mora da bude konkretno bogato, bar za moj ukus. Da. Dosta je, posle vreme, trend ili vidljivi izbacivanja mesa iz ishrane. Da li
samo mesa, pa to vegetarijanstvo ili svega što ima životinsko poreklo, veganstvo. Kako vi gledate na to ovde 90% stvari koje nisu slatke, koje vi su stvari sa mesom? Pa, mislim, to sve govori. to sve govori. Kako to gledam. Da li ste, recimo, bi išli da probate da završi na klipu ili ne? Naravno. Ipak nema toga kod nas dovoljno veganskih vegetarijanstva. To su manjinska. U Srbiji za sada ne. Jeste. U Povoju ima restorana i ići ću. Znači, ići ću i bit će i tog. Biće i tog zato što volim sve da probam. Znači, ja sam pre svega otvoren što se hrane tiče da probam apsolutno sve što postoji. Ne kaže da mi se neće svidjeti, ali ono, moja dijeta je bazirana na mesu. Ne bih mogao zamisliti sebe sada nešto da kao izbacujem. Mislim. Da, a kako gledate na te inicijative? Jeste imali priliku da probate, imamo u Americi Beyond Meat i ostale stvari. Burger liči na burgeru, ukažu i ukus je kao burger, ali nije. Pa to bi trebalo... Onda razne druge stvari i tako to. I čak su zadovoljni, pa neki veliki lanci će imati to. Ja to nisam probao. Znači, tako da ne mogu da sudim, ne mogu kažem da stvarno je meso ili nije i stvarno je ukus. Ali po onome što gledam i što pratim, to se predstavlja kao neka budućnost ishrane. Znači, što se tiče, ali sad ja mislim, ne znam da li je bliža ili dalja, znači, to je sad pitanje, jer je pitanje održivosti proizvodnje mesa i svega na nekom nivou, sad šire teme, znači, proizvodnje mesa, a ne zagađenja okoline i tako dalje, tako dalje, tako da negde se ide ka tome da to meso suštinski negde u budućnosti ne bude organskog porekla, nego da se pravi nekako drugačije. Jednostavno, mnogo nas ima, mora da se smisli. Pa, da, mislim, ima nas mnogo, ali kao ono, trenutno glavni problem je kao zagađenje, i to je stvarno glavni problem što se tiče ne nas, nego i planete cele, da. I ono kao smanjenje emisije štetnih gasova, a farme su jedne od najvećih emitera gasa. Tako da to pitanje se u jednom momentu mora na neki način rešiti. Tako da sa te strane kapiram da neko radi na tome, kad kažem neko, ne mislim ono kao neko radi, nego stvarno se radi na tome da se nađu neka alternativna rješenja, što meni ne smeta. Znači, to je ono potpuno... A što se tiče ovih stvari koje Pakito sve ocenjuje i predstavlja, gde ste u regionu bili? Ja sam vidio nešto Crna Gora, pa ja sam... Ima sad, nisam stigao sve da pogledam, znači, zaista, ti klipovi ima zaista mnogo. Jeste, pa za sad što sam bio sam u Crnoj Gori i Hrvatskoj. Aha, eto, to je dobro. To je to. I to je ono, uglavnom gro klipova iz Beograda. Kažem, ja sam ovo sve... Beograd je u sitna crevca. Jeste, Beograd je u sitna crevca. Jer ovo sve nije, ne traje, ono, ima puno klipova, ali ne traje jako dugo. Ne, najduži su minut. Da, ne, nego ne traje ja drugo vreme koliko ih snimam. Znači, to je nekoliko meseci, tako da nije to bilo ni prilike da ja tu idem dalje, ali ideja mi svakako jeste da prikažem i neke da, stvari. Da, ovo su morski... Ovo je japanska kuhinja. Da, ovo je japanska kuhinja. Evo da čujemo malo i to. Da, veliki fan. Pa se onda bacamo na rolnice. Ovo su sakana rolnice. Tuna, losos i Philadelphia sir pohovan u tempure brašnu. Pa onda prelaz na dumplings. Ima ih raznih, ali su meni lobster najjače. Testo je sjajno, punjenje unutra takođe sjajno. Evo ga, presek, odličan. Sve kako treba tu. E, onda idemo na nudle. Ovo su yaki udon, pržene japanske sa lignjama. Ja sam inače veliki fan nudlja, ove su baš dobre. Onako su deblje, u mom sistemu rangiranja nudle to je jako bitno. Sos je sjajan, a lignice su ovako male i fine. Žito sa šlagom je legendarni slatkiš, ali se ne nalazi baš svuda tako lako. Osim u legendarnim poslastičarnicama kao što je DJ, a koja postoji od 1936. Ovoj šlag je fenomenalan, ali baš fenomenalan. Eto, sve ovo izgleda odlično, ali moram da priznam, sad demantujte me, Pavle, ako neke od ovih stvari deluju za prosječnog čoveka skupo. Nije to sve fine dining, ali hrana je sve skuplja. Sad sve ovo poskupljuje, namirnicu skuplje. Da li dobra i raznovrsna hrana mora da podrazumeva jednostavno da imate dovoljno dubog džep? Ukoliko neki minimum stvari ne možete da platite, a on za mnogi ljudi nije mali, sad vi znate tačno koliko šta košta to nabavljate, vi ne možete sebi da priuštite kvalitetnu hranu. Da li se slažete ili je to relativno? Slažem se. To je činjenica. Znači, prvo, hrana je jako poskupila i nastavlja da poskupila. Tako da, kvalitetne ulazne sirovine su jako skupe. I taj izlazni proizvod u nekom restoranu prosto ne može da bude jeftin. Samim time, ako bi se neko hranio, ajde, moram da kažem, u finim restoranima,
to je poprično skupo. Ali sad, mislim, a u kućnoj varijanti? Pa i u kućnoj varijanti su te, mm-hmm. u kućnoj varijanti su te sirovine poskupele. Znači, dosta su poskupele. Ukoliko hoćete jedete lupo, sad najkvalitetnije meso... To vidimo svi, ono što jedemo, da. Mislim, skupo je. Realno je skupo. Postoje alternative. Znači, postoji nešto jeftinije, ali samim time što kada uzimaš nešto s te vrste... Pitanje šta da, šta tačno. Da, postoje hamburgeri i kineski hamburgeri. Tako je, pitanje šta tačno uzimaš. Da, vi ste naveli, recimo, u konkretnoj vašoj firmi da zbog kvaliteta određenih vrsta pice i tako dalje, ako sam dobro pročitao, da vi skoro 90% materijala uvozite. Mislim, da... Ja ne znam da li sam pogodio procenat, ali da, veliki da. Deo toga uvozite iz Italije, Španije. Tako, ili... Mislim, ne uvozim ja, uzimam od uvoznika, ali... Uvozni materijal, tako je. Da. Uvozni materijal. Jer to utiče na tržišnu cenu, verujem. Kako da, ne? Zato vaša pica mora biti skuplja. Pa, kako da ne? Znači, ukoliko, recimo, mozzarella koja je stavljena na picu, znači koja je italijanska, jer je po kvalitetu ne može se naći pandan ovde. Znači, može se naći neki sir i staviti, ali jednostavno to nije to. Ona je skuplja. Znači, i ona je jednostavno skuplja do domaćih. Samim time je... Dobro. I pred kraj samo neke od vaših preporuka, pa Kito preporučuje. Šta, ako nemate mnogo para, ok, nije da nemate ništa, nemate mnogo para, šta za praznike preporučuje čovjek može sebi da se pripremi ili gde, šta može dobro da pojede, a da ga ne tresne mnogo po novčaniku? To je jedna preporuka koju tražim. Jedna preporuka da bude... Da, na primjer. Jedna od dve, drugu ću vam reći. Mora da bude konkretno mesto. Ne, vrsta hrane ili ima toga. Pa mislim konkretno za praznike, gde može dobro da se najede, a da se ne zaduži u banci. Pa to je neka nacionala, to je roštilj bez daljnjega. Znači ono, nacionalna kuhinja to je, ajde kažem, ili roštilj ili neka pečenja, to je ono nešto što je... Dobro, i druga i poslednja preporuka, šta pa Kito preporučuje za mamurluk osim rasola koji svi znamo? Da li je to za vas zakon ili znate vi neke druge tajne? Nemam. Nemam preporuku jer nemam problema sa time. Ne pijete? Ne pijem. Eto, to je preporuka za lečenje. Eto, preporuka za mamurluke da ne pijem. Znači, jednostavno ne pijem. I to je ono kao, i to je možda se kaže, kad mi pita kao je, imaš, pa nisi debeo i ne znam ja šta. Ja kažem, pre svega, znači, stvarno ne jedem puno, a drugo i ne pijem. E sad, pitanje je koliko bi se vaših pratilaca od onih stotina hiljada složilo sa tim u skranu, ali to je kao i mnogo šta što ste večeras pričali, njihova stvar, vaše, da preporučujem. Mnogo vam hvala što ste govorili za Dnevnik. Hvala vam što ste pozvali.